Gledam drame Sime i Čode. Da vidimo. Mislim da sam ovo gledao. Ljudi, to je to si Čomi TV, ljubi vas brat, izvinite, ali mislim da je to to, a? Simi cepa do dva mi TV. A to je to, braćo, a? Da, ja sam Nugata raidovo i rekao sam mojim BDBO army da mu pišu na spavanje. Ali nisam ništa loše mislio. A Nugato kaže meni, ajde gubi se. Zajebam se, brate, Nugato je stvarno, ja sam dobar sa Nugatom i mislim da nikad nećemo biti u lošim odnosima zato što Nugato je stvarno prečist lik. Kaže cringe fora Nugato. Dobro, poštujem, Nugato, možda i jesu, svaka čast. A Nugato se zajebava, ja to znam. Nugato mene voli najviše na svijetu.